Muzičko veče dece i mladi starijima i starima održano je kao četvrti od pet planiranih programa, sve u cilju udruženja različitih generacija, a uz poruku manifestacije starima s ljubavlju. Jako sam srećna jer sam deo ovog hora i jer možemo večeras da upotpunimo večer našim pesmama starijim ljudima. Ulepšati pesmu svakodnevnicu starijih, preneti na njih dobru energiju koju nose deca, zadatak koji su uspešno obavili članovi hora Svetosavsko zvonce, koji u svojim redovima imaju i članove pobednike brojnih festivala. Tradicionalno učestvujemo već nekoliko godina unazad na ovoj manifestaciji i zaista nam je zadovoljstvo jer pričinjavamo i starijim ljudima koji su negde nama podrška uvek u radu pa od malih nogu i prosto zadovoljstvo nam je. Aplauz za učesnike najbolje je potvrda da su oni kojima su oktobarski dan i solidarnosti posvećeni kvalitetno proveli vreme u klubu za dnevni boravak. Posete su zadovoljavajuće i mi se zahvaljujemo građanima Stare Pazove koji prepoznaju ovaj naš trud i rad i sarađuju sa nama i sami vidite da su učesnici različiti i da svi žele da učestvuju, da i sebe daruju ovim oktobarskim danima u međugeneracijskoj saradnji. Svakog utorka u mesecu oktobru planiran je jedan od programa manifestacije koncertom Grujice Milojevića i gutačkog ansambla Medikus. 30. oktobra biće zatvorena manifestacija, a tokom trajanja iste izložena je i samostalna izložba slika Nevenke Grujić u klubu za dnevni boravak.